sa doktora Petrovića, nisam u mogućnosti da se javim. Ostavite poruku. Hvala. Doktore, jedva čekam kontrolni pregled. Javite se što pre. Danas je petak 13. U našem gradu toplo i spadno. Za oblake ne brinite, jer neće biti kiše. A ono što će dodatno podići temperaturu su današnje utakmice engleskog kupa koje svi ljubitelji fudbala željno iščekuju. Mr. Peacock. Weekend, isn't it? As usual, I suppose. Shaken, not stirred. Grigorije. My name is Bond. James Bond. 007. Vidi, James, 500 eura na Hull City, Norwich City iz XL Cats. Na Hull City? To be or not to be? That is the question. Hamlet, stvarno žurim. Oh, understand. Moram da vežbam engleski, palim za Londru. Ja, šta hoćeš da budeš slavan, bogat, šta? Yes, sir. 500 jura na Hull City. Are you out of your mind? Da tebi zvoni telefon. Da, da, i podsjeća me da žurim, ajde. Of course. Evo te pitam, šta će tebi engleski kad ideš tamo da im duvaš u trubu? Ma, treba mi viza, čoveče. They voted for Brexit. Understand? Ne daju vizu da ti je kraljica Keva tetka. Moram da ih ubedim da ne bude... Buddy, buddy! Nam, nam!
Neće se ti leba najesti od trube. U zološki vrt da ideš. Jaj, kad ti Pound to kaže. I will never bet on the Brits. Never! Chikamicha was a good man. He was my father. Al si ga izmontirao do mojega. Pa dobro, možda bi se njemu dopalo. Više bi mu se dopalo da je živ. A kakve veze ima ono crno-belo, ono, onaj tetreb iz Hičkokovog filma? Kakve to veze ima s Ćaleta? E, pa bato, ti snimi Ćaleta pa će film bude o njemu i... Zajebavaš, a? I to na engleskom. A znaš koliko je on mrzeo Englezi? Šta vas uče na toj akademiji? Zamolim te da malo izmontiraš, da imamo neku uspomenu, ti kreneš u neki eksperiment. Si makar sredio kompjuter? Srediću. Nemoj srediću. Znaš da sam osjetljiv na futur, nego kad se vratim uzmem. E, da. Uzmeš, ali kad doneseš pare. Jesi rekao tako, rekao si. Rekao si. Kakav problem? Odem do banki i uzmem pare. Pa ne, ne moraš, ima bankomat na ćošku. Password mi je u kompjuteru. A, pazno, znači, ipak ćeš morati do banke. Jeste, kao što sam rekao. Ajmo ovako. Očisti kompjuter, premontiraj sahranu se ne bismo svađali i donosim ti pare večeras. I, jel možeš jedna molba, ovaj? Jer bi mogo, molim te, da skineš taj konopac oko struka. Staviš neki normalan kaš, ne moraš ništa. Mislim, znaju da si moj brat, pa znaš. Ovo je Beograd, centar grada. Ovako malo izgledaš kao da si krenuo kod rođaka na selo na Svinjoku. Aj na poslu sad. Ljubazno želim da te podsjetim da je točno 6 sati do isteka roka. +50% kamata. Thank you.
And after a friendly handshake and the toss of a coin to decide ends, the match starts. Alo, ljubavi, kući sam, nigde nisam bio. Pratiš rezultate? Nisam išao u kladionicu, tebe mi, ljubavi. Ne pratim teletekst, sam sam i niko mi ne dolazi. Opet me lažeš. Čekaj, kako neko možda mi dođe kad ja ne pratim Engleze? Kako znaš? Pa kako znam ko igra? Ljubavi, Englezi uvek igraju ovo vreme. A i rekao mi je Pixi. Neće doći dežura, radi danas, da, i da ne dežura, što bi došlo kad ja ne pratim teletekst? Radim. Ma, radim nešto na kompjuteru. Ej, kad se vratiš imam jedno malo iznenađence za tebe. Znaš ti dobro povodom čega samo se praviš nevešta, slatka mala lažljivice. Ja tebe, sunce, ade, cok, cok, ade. Jebala te godišnjice. Ovre, Paone, šta ti je? Moram da joj kažem koliko je volim. Pa reci joj, ljubavi, volim te, ćao, čujemo se kasnije. Šta režiš na telefoni? Ajde, ti znaš šta je ljubav, nemaš pojma. Salam, Plar. Sange? Tol hadi? Forme hada. Skor ki hre ti da? E. Alema deki. E, šef... Dobro, znam, kasnim, ajde. Nije, slušaj, bio jedan, onaj, i tražio te. Kome bre tražio? Pa ne, neki ogroman, onako... Pa kome tražio? Pa, kako izgleda? Tako, toliki ogroman... You to be quiet! I'm trying to talk here! Šta pričam, ajde? Pormihada. Hoće da suda, a nije našla muža. Mislim, težak je jezik, ja... Dobro, sine, pakistanski naučit ćeš. A nije pakistanski, nego paštu. Paštu. U Afganistanu pričaju paštu. A, paštu. Znam, nešto sam ja tu malo učio. Korki hereti, da? Jo, bole, brate. Primi moje saučešće, čoveče. Nismo mogli ni Pixi, ni ja. Znam, brate, vikend. Jeb, vikend. Da mi nije ćali, ja bi nešto odigrao ovako. Bio sam sprečen. Znam. Odlazi ta stara garda koja je bila navučena na sportsku prognozu. Padaju ko snoplje. Kao snoplje. Do samo kraja nije skapirao fazom kladionici. Ja. Kaže, šta crtaš, šta pižeš? Evo, čekaj bre, ćale, nije teško. Vidi, iz X-a u keca, na poluvremenu nerešeno, na kraju pobeda domaćina. Iz X-a u dvojku, na poluvremenu nerešeno, na kraju pobeda gostiju. Iz X-a u X-a, ćale, nerešeno. I na poluvremenu, i na kraju. Znaš šta on kaže? Šta kaže? Kaže, šta koga boli dupe, ko je rezultat na poluvremenu? Kraj je važan, sine moj. Jao, je sveća kad je govorio. Momci... Jeste. Momci, ne igrajte na Engleze. Englezi su dojke. Čekaj, dojke bre, šta lupaš gluposti? Kad je moj ćale pričao dojke? Govorio, ne igrajte na Engleze. Englezi su budale. Budale? Da. Za svakog je imao nešto, ne znam, kad je prišao, žabari su sise. Znam da ima veze sa... ako mogu nekako da ti pomogam, druže moje, evo, kaži šta god treba. Ako ovo prođe, ja sam dobar somajer, a onda ću oduzem te pare da dan Kevi da vrati dugove za sahranu. Čoveče, da vidim šta se igra. Ovi vikinzi su ti ušli? Ušli. Terijeri. O. Ušli? Ušli.
Halski ti grovi, nožici ti kanarinci iz XOX. A ti? Hull City, Cigrovi, Norwich City, Kanarinci iz X-a u keca. Za 500 evrića. Kapitalna investicija. Čekam 2000 evra, s tim parama završam posao za metar dan, čovječ. A šta je, opet foliraš Suzanu da si naša šljaka? Moram batu, znaš šta kaže? Šta kaže? Kaže, neće da rani socijalni slučaj. Šta je to znači, čovječ? Znači sankcije, a? Ne da mi to pratim ni iz ljubavi, kamo li da investiram. Ste mi svako jutro 300 kinti za klopu i pljuge koke, eva, e. A smeš da zadržiš kusur? Kako kusur? E, umontaš, bre, Paunoj, dakle ti lova da investiraš, šta dala ti Suzana? Ne razumeš, dala mi 500 evriće da nam uzmem neke karte i idemo na Majorku za godišnicu braka, znaš. Ja to iskoristim priliku, sam obrnem keši, to je to. Ti si kocko njenom lovom. Ne, nego ću svojom, čoveče. Gdje ti je kum? Ajde zove ga. Halo, kume. Spremi se da primiš hitan poziv. Infarkt, da. Nećemo se, zato nema šanse. 0-0, ajde kume. Ajde. Ajde ti. Ne. Ajde ti. Ajde ti. Ti znaš to. Ja sam prošli put. Ajde. כי זה לא מתכון שעושים אותו בעשר דקות, מה אני אגיד לך? לא, כן, שמתי בצל. כן, וגם עגבניות. לא יודעת מה אני אגיד לך, זה לא יצא לי, הבשר יצא קשה. מביך, מביך. כן, אבל זה ממש לא עשר דקות. כל מתכון את אומרת לי שזה עשר דקות, וזה ממש לא עשר דקות. לקח לי לבשל את זה, זה חמש שעות, וזה עדיין לא היה מוכן. יאוויס. טוב, טוב, אני אחזור אליך, אני אחזור אלייך. אוקיי. Serbian Without Borders, Refugee Center, how can I help you? Ne znaš koja je dispečarka? Ona mala Izraelka. Alo! Izbjeglice! Alo, centar! E, ovdje jedna vaša, ima vašu kolajinu oko vrata. Pozdilo je jela ćevapa i ima vaš tagovana. Aha, aha, okej. Okay. Kako se zoveš? Samo trenutak. Ime, ime, kako se zove? Ne gledaj u sise, nego mi reci ime. Amal Kloni. Amal Kloni! E, tako je piše na onom tagovan. Jeste? Pa, ajde, samo trenutno. Nema smisla da dajete ćevape Pakistanki. To kako ste tako ljudi, ama... Aha, okej, okay, daj da čujem. Moment, moment! Hoće da čuje Amal Kloni. George, help me! Help me, George! Oh. Dobro, de, dobro, de, zvaćemo ga, zvaćemo ga, eto! Gde je sada? Adresa. Staro skladište u visini. Prizemne zgrade, a visoke. Ša, gotovo, gotovo! Amal Kloni, poljupišti mene me u dupe. Just send the code translator. Za koji jezik? Kako briga, who cares? They all speak English. Ah!
Amal Clooney, Paki, you don't say, Mata Omer. Everybody knows where she's from. Odakle? From Israel. Javi se, molim te. Serbian Without Borders Refugee Center, how can I help you? Šta radi ovaj narod? Pusti paparaci ovdje, razumiješ? Ajde, dobro, pali auto, probi se, moramo da idemo, ajde. Doctor? Yes. How much would it cost for my sister to get married and get her papers? Oh, I don't know. It depends. It depends? Yes, it depends. So it's not impossible? It is possible. Where is she now? In my phone. In Kabul, Afghanistan. Afghanistan? Jedan ulaz za Kanarince. Brate, nemoj me ložiš. Ne ložim te, jedan ulaz za Kanarince. Ej, ajde, ej, bule. Batice! Pa ne bi te ložio za to, bre, ovo nam ne odgovara. Kako, bre, čoveč? Čekaj, bre, Žaklina, jebi ga, brate, pogrešna koncepcija. Ja, brate. Jebi ga. A u celoj Engleskoj nijedna utakmica ne dođe iz dvojke, osim ove ja nju da odigram, ja. Veslik, jebo vas, George Clooney, da vas jebo, vi niste normalni. Brate, moje saučešće, izvini, molim te. Kome? Meni ili kumu? Šta je bilo? Pogledaj, jedan ulaz za Kanarinci, čoveč. Kako bre, kad jebem? Dobro bre, imaš 15 minuta, ući će, aj nemoj sad i ti da dramiš. Jebo tebo. A reci mi, Pixi. Kako startuješ ove izbjeglice? Jel ono imaš u fazonu? E, lako, znaš kako, lako. Ne, znaš kako i startuješ? Da, da, ili ovako. Ajdemo kod mene, imam hleba. Ajdemo kod mene. Kod mene. Imam pijaću vodu. Imam čistu vodu, baby. Jeli, Paune, koliko košta faro od ovoga? Ne pita mi ništa. Šta njega pitaš, pita i Suzan. Pa jes. On je onako se plaća. Dojaj. Dobar dan. Dobar dan. Bentley Turbo R. Da. Niste vezani? Pa imam neku žgaravicu, pa mi smeta kad ovaj... Ušli ste u pogrešan smer, gospodine. Kako pogrešan smer, izvim? Tako fino postoji znak. Gde postoji znak? Upravo je, postoji znak, jeste, malo smo pogrešno skrenuli, ali to je zato što je saobraćaj ovdje glupo rešen. Dobro, ali ja moram da vam priznam da ja davno nisam vidio ovako zgodno službeno lice, ali veliko mi je zadovoljstvo, moram vam priznati. Zadovoljstvo je obostrano. Dokumenta? Naravno, naravno. Izvolite. Evo, sad ću da sedim ja za... Sedi kako se osjeća ovaj put. Nemoj ti, molim te, Pix. Htio sam da vam kažem da ovaj... Gotovo je, bre, Saša će mi kasno. Rešeno. Izgleda je rešio stvar. Dobro. Ko je od vas trojice Suzana Paunović? Ona. Mislim, on. Onako on je tranđa, pa... Doktor pokušava malo da se našali. O, evo, da vam objasnim. Ovo je auto moje supruge. Ja sam samo korisnik, a ona je vlasnik, znate. Pasoš. Njen ili moj?
Vozite auto sa stranim tablama, morate imati pasoš kod tebe. Biće, evo baš idem sad na aerodrom da je... Da... Ne verujem, gospodine Paunoviću. Osiguranje vozila isteklo baš danas. Jel? Nemate dokumenta. Vozite auto sa stranim tablama, a očigledno je moguća i vožnja pod dejstvom opijata ili u alkoholisanom stanju. Šta ćemo, gospodine Paunoviće? A da se dogovorimo. I ti se zajebo! Što se zajebo, prebaviš koliko ima vremena, možda bude ponovno 5-5 odšlo. Lepo govorio, bratečka Miće. Ti Englezi, bre, to su, bre, kreteni. Nije govorio ni da su kreteni, ni da su dojke. Ne igraj na Engleze, Englezi su budali. Aj, zapamtimo kako je pričao čovek. Pa ja sam ga ovde osjećao, ovde sam ga osjećao, nisam u čuku dobro. Jesi ga osjećao? Jes. Jesi ga odigrao? A, nisam. Jebi ga, brate, sad moraš da veruješ u to što si igrao. Sad jedino vera može da nas spase, jedino vera. Ja, samo ako ono je dozgo bude umešao prste. A ništa, ljudi, ajde se pomolim, brate, sad. Bogu. A što da ne, šta? Nemojte, bre, ljudi, ne moli se Bogu za te stvari. E, možeš za zdravlje, a ne možeš za rezultate. Pogotovo ako ti zdravlje zaviši od rezultata. Šta? Ozbiljni? Neću da se molim, bre, nema šanse. Molim, ja se pomoliš Bogu. Što ja? A ti si vozač, ajde. Vozač se moli na glas, putnici ponavljaju sebi, to je tradicija. Od Karađorđe, šajte ste. Ajde, slušaj. Moliš se da na poluvremenu bude X. To svima odgovara, braću, tako? Tako. A za drugo poluvreme, nek se svako moli za sebe i gotovo. Okej, okay, delegiramo te za prvo poluvreme. Ajde. Zvoli. Bože. Ma gde je u tablet, kume, gore, Boga, mama. Zvim. Bože. Molimo ti se da dođe X na poluvremenu. Čuo sam te, Moronu. Razmotrit ću tvoja mole, Pepsi. I kesa kraju Amin, ne? Šta ti, Matino, šta pričaš to? Ne, ne, nema veze, nisam rekao Amin. Šta me što ti nisi rekao Amin? Što putnik nije rekao Amin. Šta me što ti nisi rekao Amin. Ja, nego putnik, jebote. Ponovi. Ne moš ponovo. Ponovi? Ne moš ponovo. Zašto ne moš ponovo? Misli Bog da smo mi neozbiljni, pa će se voznese u drugu sferu ustojanja. Paone, ponovi. Da se ne bismo svađali. Okej, okej. Okej. Kako je sad stao? Izvadi ruke iz džepova, stani pravo, gledaj direktno u Boga, a opet ponizno. Ti čekaj, jel ti je Bog ortak? Dobro, nismo se upoznavali. Da te roknem da ga upoznaš odmah. Dobro, dobro, ajmo. Gled Bog. Tako je, ajde. Arhaično biće. Jeste, ajde. On je gore. Jeste. Ono gleda sve od osko, gore. Sa Čikamićom i sve. Dobro, nemoj da mešamo Čikamiću u ovo, molim. A dobro, ajde, ajde. Bože, molimo ti se nas trojica drugara iz detinjstva da na današnjoj utakmici Hull City, Norwich City na poluvremenu dođe X, to jest ne reši. Kažemo za 6 minuta, ako bi mogli. Za 6 minuta, šesti arhangela izljubim. Jebote, Pixi, pa to je Bog. Ima valjda pojam o vremenu. Pa znam bre, brat, ali nismo mi jedini koji ga mole. Preko reda sam mislio, malo nama je hitno. Nas preko reda? Pa.
Ti si iz zdravstva, a? Tebi je to sitnica, Bože. Ali to, Bože, nama mnogo znači. Ako imaš dobru volju, ne znaš kako bi upotrebio, mi imamo predlog. E, napad. Napad obično kreće od linča, znaš. I Lynch daje loptu do Leona Korta koji prebacuje na polovinu Norića, tu je prihvata Barbie koji kombinuje sa Flemingom koji šalje loptu u gornji levi ugao Gringovog gola, Bože. Gol! Jedan. I Bože. Amin. Amin. Je li bilo dobro? Malo si Kenja na kraju, ali dobro. Čovječak, ne znam staroslovenski. Šta plačeš kod? Zbog sunca, brate. Te bre, pao nije. Šta je bilo, bre? Ti je bre, kurac. Daj, čoveče, pa navijam malo da ih podržim malo. Srce da mi stane. Šta navijaš da podržiš? A koga da podržiš, bre, kad gledamo teletekst, idiote? Šta hoćeš da podržavaš, brojke ili slova? Dobro. Ima potrebu da navija, pusti ga. Imaš potrebu da navijaš. Navijaj u sebi ovako malo lično morona. Ja pored njega lično moram. Nemoj se primiti. Ne primam se. Ošto se ne primam. Jel možeš ti samo da ćutiš 2 minuta do kraja? Jel možeš? Okej. Bule, koliko do kraja je? Ja ću da te odrobijam. Nemoj da se primaš. Šta je bilo? Ne primam se, šta je? Kako se bre ne primaš, jebote? Ne može da me pustite bre 2 minuta da pogledam. Ne može bre da me pustite 2 minuta. Šta je bilo bre? Znaš dobro šta radite. Primaš se ko me može? Ja sam s vama dvojico bre, ne mogu bre, teletek da pratim jebote. Prošli put sam rekao da neću više nikad s vama da gledam. Zato što ste zajedno. Zato što sam glup. Ajde, pusti me molim. Ja sam bre, dvojice, pusti me da vozim. Pusti me da vozim. Ne mogu bre da skačeš. Nemoj da skačeš odmah na sve. Go. A false call once more. Лка харкала че да кап луба е. Mm. 2 ja und 3. Ti bi, mi ne bismo najebali, ali ti bi najebali. Jeste, on bi najebali. Mi bi putli, ja bi najebali, dužan sam pare, bre. Kome? Kome, bre? Majde, nije bi to pusti. Ulazi u duh od onih njegovih majmuna što ih krpi, evo, vidi. Bebi, brate, šta ćeš, mala mi plata, veliki mi troškovi, što da radim? Ček, brate, ne razumem, ti njih krpiš kad se izrokaju po gradu, oni tebe hoće za par glava duga da... E, moj kume, promenila se... Ekipa na asfaltu, moj kume. Šta se menjalo na asfaltu, bre? Nemam pojma. Tačno se zna koliko košta rupa od CZ-a, zna se koliko košta rupa od Kalašnjihova i zna se koliko košta kad im duguješ pare, brate. I koliko košta kad im duguješ pare? Pa maka se za ruža i testi si, kume. Jo, majko moja, ćeš kum ti ostane bez testisa. Jes, pa nema posle čime da razmišlja. Ne mogu ste mi pametiti. Nije, nego ne možemo se ponovimo za pare ovakvih piksića. De si bre, lepi moj bre, Paune, daj pivo. Šta smo pevali na trajektu kad smo se vraćali iz Barije? We are sailing through the dark night, through the sea. We are in the
sećaš, ne se sećaš. Budala. Onda ja, Da? Ja maznem ćale tu celu platu i odem na finale, balim. Seri. Tu bio batina, majkete. Mića? Što? Sam vratal jedna plata u kući. Od čega ste živjeli mesec dana, ste ludi. Šta ti, bre? Rekao mi je da je ponosan na mene. Rekao mi je da nikad nije bio srećniji u svom životu. E, moj majstor. To je Ćale. Rekao je. Rekao je, neka, sine. Nisi dao na glupost. Da. Nije se treznio posle toga 10 dana. Flaše, to je jeftini. A plaća se i kaucija, tako da... I nije jeftinije. Čekaj, mi će mnogo nedostaje bio. I toliko mi je žao što nismo došli na sahranu, ni kum, ni ja da to ne mogu da... Dobro, brate, vas dvojice trebalo da budete tamo. On je vas dvojicu mnogo voleo. Pa znam, sahrana je bilo zla, je li tako? Brate, opušte. Jes, čekao sam keca na Čelzi za 400 eura i... Jutro smo mu davali 7 dana. 7 dana? Da, leti vreme. Bože, ljudi. Da vidiš jutro, došli ovi njegovi iz preduzeća. Bože, brate, da smo bili u srednjoj školi, ja ne mogu da veru. Jeste. E, da vidiš jutro, došli ovi njegovi iz preduzeća. A znaš što mi nikad nije bilo jasno? Što si ti, bre, brate, uvek išao, ono ko ti krevijača, one prve redove kunu, oj, mojmu. Dobro. Pretpostavljam ti to bio ventil zbog situacije u kući, ali... Jeste, to je bio ventil. Zbog situacije u kući. Mislim, tako smo se u kraju ventilirali, nije to bilo ništa... Zaboravio sam ti kažem, znaš, ono, kad si me zvao da zovem ovog načelnika onkologije, da ga smestimo na onkologiju. Znam, ja sam te gnjavio, a? Bio sam dosadan. Ne. Ja sam tad bio dosadan, izvini ako sam te gnjavio. Jel on šta je? Ne, ovo je bio van grada. Van grada je bio. I u selu, i nešto mi se nije javljao, nije dostupan. Ja u pičku, mate, šta, nije hteo se javiti. Ne, pa nije dostupan, ja bi se... Si bre, ako može, može, ako ne može, ne može, koga jebe, bre. Snašao sam se ja na drugoj strani, nema veze. Znam ja, meni je kum rekao ti je dao pare, ali to... Nije mi on dao pare. Kako? Nije mi on dao pare. Kako nije, on mi je rekao, kume, nemoj da juriš dalje, ja sam mu dao pare, sve u redu. Nije mi on dao pare, ja sam se snašao na drugoj strani preko Keve. Ja sam tražio od njega pare, ali on mi je rekao da nema. Ma nije mu dala Suzana, nema veze. A što bi u mene lago, ne razumijem? Ne znam što bi te lago, brate, nije mi dao pare. Čekaj, ovaj, on mi je rekao, dao sam ti pare, kume, nemoj... Jebote, moš bre da mu... Idi bre, Pixi! Čekaj, Bule, ali mi je on to rekao! Ej! Ne mogu da pričam o tome, bre. Pa stani, znam, ali čekaj, čoveče, Boži, stani! Nemoj bre da me gnjaviš! Što bi on meni rekao to? Nemoj bre da me gnjaviš! Čekaj! Da. Stani! Da.
Jel imate našu karticu? Ma. Imate neki ceger? Nemam ceger, nemam. Torbu, mrežu, kesu, kofer, bilo šta? Nemam ni kesu, nemam torbu, nemam. Pa kako ćete da nosite sve ovo? Da vam ne padne, pa da se ne ulubi. Ma pustite vi, samo mi naplatite, ajde. Dobro. Znate kako se kaže? Dva puta meri, jednom fikseci. Ne? Ajte, vi sačuvajte račun, mislim. Samo da mašina otkuca. Nestade papira. Nema veze, evo, gospođe. Gde su ga stavili? Neka, pustite račun, ajde, pa, imam ja poverenje u vas. Sitno, nemate. Moram da žurim, prijatno. Idim, žuriš. Žurim, žurim. Žuriš. Gde, bre? To ti je, brate moj, neprskana roba, bez konzervansa, bez aditiva. Ko Kevin Ivarez. Jer ti misli da su oni Amerikanci, bre, budale. Vidi ti, ej, ti prvo okupiraš onaj mali Afganistan. Normalno. I brate, pucaš se najboljom robom. Na sirovini si. A da, a onda osvajaš svet. Ja imam vojsku. I ovim samo Afganistanu. Da, dobro. Evo, reci, molim te, šta je New York bez Afganistana? Šta je? Bulja. Bulja. Rupa. Kita. Ništa. Jeli, brate, a što ti nisi probao da odeš tamo? Gde? Ujedinjene nacije, Lekari bez granica, Afganistan i Cigani su Romi. Ima tih varijanta. Jao, to je život. To tamo je zemlja za mene, a ne ova vukojebina. Jao, znam, si ovako ležiš po ceo dan, ništa ne radiš, utrnuo si. Sunce te ovako greje. Ha? E, ajmo dođemo kola. Ne, ma moj ne brez. Ne, ajmo, zbog suza me te keće. Zbog koga? Pa ne, mislim, ne zbog mene, ne meni, Kenjeće kumu jebo, hajde šta. Moj ne bre, vrat. Pa nam suki ne provali, a? Nemoj. Kolima sam, idem po te karte, šta? Pa kako što se ne javljam, Suzana, vozim. A što da ti se javim dok vozim, Suzana, pa što treba da me zaustave, da mi naplate kaznu? Evo, sad sam stao da ti se javim, mačkice. E, Ljubavi, a kad sleći avion? Pa kad sleti. Tiho, bre. Važi, važi, mačkice, ajde ja tebe, ade, cok, cok, ade. Vazi, ljubavi, ade, sok, sok, sok. Amebo, paramecijume. Ne, on je onaj bičar. On je bičar bez biča, strepljar bez strepki. Koja si bre životna forma, jebote? Sam rekao, nema duvanja u Bentleyu. E ti kažem, Pixi, ajmo napolje, ti... Ma bali me kurac, u kolima ću. Tvoj kum je hteo, jebi ga. I što duvate bez mene? Ste smradovi najveći, majke. Ne, pre nego što kažeš da smo smradovi, molim te, poslušaj odgovore na tvoja legitimno postavljena pitanja. Kako? Rekli smo da nema duvanja u kolima. Da. A gde treba da duvamo? Gde? Gde? Napolju. Ko poslednji? Bednici. Bednici. Da nas vide ova deca. Da nas vide. Kakav primer dajem? I da nas povežu sa tobom. Uđeš u Bentley, ko čovek, i duvaš. Čovek u Bentley može da radi šta hoće. Bogat čovek može da radi šta hoće. Hoće.
Dva, zašto duvamo bez tebe? Normalno da duvamo bez tebe kad ti nisi tu. Kako misliš da duvamo sa tobom ako nisi prisutan? Jebi. A nemaš, kume, to ni Tesla nije mogu. Jesi ti Tesla? Nisam. A hvala te, kurac. Treba pomoć! Gde je zapelo, momci? Zapekli šrafovi. Aha. E, guma je to. Treba da se dobro ovlaži. Malo naulji. Pa onda polako. Daj vam. Daj. Šta da? Srce je moje. Violina. Što ga diraš? Ti ne znaš da... Ajde, bre. Pa bolji to nego što ti, bre, skidaš po niče staneta i drkaš tri puta dnevno. Dobre, drkaš. Ti! Ajde, bre, brat, ti čisti kompjuter na 7 dana. Otvorio servis u tvojoj zgradi, on samo u tebi živi. Ajde, bre, ja sam seljak. Ajde, bre. Jeste, jeste. Moj kompjuter je pun virusa. Da. A ova ruka je puna žuljeva, ali, brate... Ja da muvam ribe na tvoje fazone, lego bi po tramvaj. Ajde, brate, dvojka ide u krug cijelu noć, značite negdje slobodno. Ajde. Vi frari ste mnogo grubi. Sa gumama treba nežno, brate, kao sa devojkama. Nego, je li igrate na Englez? Pa da. Ja? Jao, zajebao me Blackburn prošle nedelje. Ubila sam Boga u onoj ženi, jednoga kući. Cmizdri. Doktor će da plati. Doktore, ja sam platio pivo. Doktor, zajebavaš. Ne, nije, ja radim stvarno... Ja mislim da vi iz medicine samo pratite špansku ligu. Pa pratimo mi špansku, igramo tango. Hvala lepo. Aj, čao. Aj, majstor. Majstore. Ti ovaj Afganistanac? Pisto je zilo, brate. Dobre, Paune, žena ti ostavi auto. Ti ni bumbe u nas dobe. Ali imaš to da mi ostavi. Ja. Znaš što je najvažnije? Šta je najvažnije? Najvažnije je da si ti puk. Ja sam tako. Još samo moj kum da shvati da je puko i... Što si ja puko? Zato što ti nemaš pojma da se kladiš. Ja? Ti popuniš tiket, bre, brate. Kreneš do kladionice. Da. I usput vidiš mačku koja ti dojavi i ti menjaš dve rezultate. Jest. Usput do kladionice. To je isto. Kad je to bilo? Kad je bilo? 2-3 puta se to desilo. 20-30 puta se to desilo. Nije. Kladionica, moj dobri kume, je ozbiljna stvar. Ja imam, bre, najveći paket na telefonu interneta, zato što ja to sve pratim. Pratim svakog igrača u glavu. Pratim kad ga žena vara, kad ga švalerka zajebala, kad mu je dete bolesno, kad je on nervozan. Malo čovjek da poludi, ali onda kad to sve provališ analitički, onda, brate, ti znaš, X, dvojka, X, kes, dvojka, i onda imaš ogromnu količinu ovog... Verovatno će. Jasno. S
Zajbe, doktore! Jebog se! Ja nisam znao za ovaj segment njegovog života. On kad ne ubija ljude u izbegličkom centru, on tweetuje sa Mesijem, znaš, da li je dobro, je li jeo, je li ima proli. E, a ja ko doktor Doolittle, meni mačka dojavljuje, ja pričam s mačkom. Ti komuniciraš sa mačkom. Ja prvo spašavam te jadne ljude u izbegličkom centru. E, a nemoj se, nemoj se raspravljati. Dobro, dobro, momci, jedan od nas trojice sigurno dobija. Kogoda dobije, izdelit ćemo lovu, istalit ćemo se, donekle se izvučemo iz govana i gotovo. Stima, normalno. Gotovo. Pravo je kum, kako si mogao degaš iz XOX bolje. Si sam kumu dala, držem, sačuvaj. Bolje me, sačuvaj. Šta je, vi nećete da delimo lovu? Te, vidi, mene je samo full ovo spašava, to zazebeš, razumeš? Nisam ja kocko suzinih pet glava da bi delio na tri glave. Dobro. Ne, ja ako dobijem moju lovu, delim. Delimo na ravnopravne delove. Tebi pokrivam troškove brakorazvodne parnice, tebi kupujem kartu za Afganistan u jednom smeru. A jebi ga, tamo valjda neće te tražiti. Neka, meni je zadovoljstvo da znam da sam ortaki izvuku izgovana. Jednog iz kanči zveri koja juri karijeru u advertising i neće da rađa. A drugog iz pakla beogradskog asfalta koji ne prašta dugove. Nema šta ti mene, brate, da vadiš ništa, nema ti ništa za mene. Više. Dobro. E, znaš što je nezgodno? Jedan od vas dvojci će isto da pukne. Koji? Vi ste kumovi, vi se dogovorite. Šta kaže tablet, kume? Suočavaš? Mamu, evo, suočavam da vam, se. Mamu, jebem! Evo, kume, suočavam se. Dva, jedan, kume. Dva, jedan, kume. Dva, jedan, kume. Mjau. Dva, jedan, kume. Dva, jedan, kume. Dva, jedan, kume. Ajde, bre, šta ti znači to, idiote? Prestani, molim. Ne deri se, bre, Paune, jebote, bre. Šta je, šta je? Ja sad ne sam se radujem da vas dvojica ne biste bili ljubomorni, ne? Koga, bre, da budemo ljubomorni, majkiti? Na mene ljubomorni. A što bismo nas dvojica bili ljubomorni na tebe? Zašto sam ja uspešan za razliku od vas dvojice? Čemu si, bre, ti uspješan, majke? U životu. E pa, hvala što si nas obavestio. Ne, brate, on je nas osvestio. Molim, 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 molim. Da li neko od vas dvojice ima ovakav auto? Kao što imam moja? Da li je nečija žena bolja riba od moje Suzane? Jao, pa vi ste neoženjeni. Ups. Dobro, Paune. Ne znam samo šta ćeš da radiš, moj dobri kume. Kad ona shvati da si parazit, da ćeš celog života biti parazit. I misliš da ona zaslužuje nešto bolje? A mislim, jebik. Naprimer, nekog kao ti. E, daj bre, ja to nisam rekao. A si mislio? Šta te bre boli dupe, šta sam ja mislio? Boli me se radi o mojoj ženi. Alo? Alo, nisam to mislio. Jebote! Samo ti i Keva možete da me dovedete u ovo ludilo. Samo ti i Keva. Da li sam se ja Suzani prvi sviđao? U početku nešto malo. Ne, ne, hoću da odgovoraš sa da i ne. Da li sam se ja Suzani prvi sviđao? Kažem ti u početku nešto znači, malo. Znači, da. Da li si ti njoj na onoj žurci
kad je ona pitala za mene, da li si ti njoj rekao, znaš da on ti je okej, okay, on sluša lepo Lukić po ceo dan, el pamtiš to? Pamtim, pa dobro, ajde, to je bila zajebancija. Zajebancija? Da. I onda si rekao da je pravo moje ime Milivoje, mogao si da kažeš Miki, ko hiljadu puta do tada. E, sad ću da ti kažem zašto je ona mene odabrala. Ona mene odabrala zato što se ja pomirio s tim da neću prevrnuti pola kliničkog centra, znaš. A i ti se pomiri s nečim što sam ja uspeo u životu, a ti nisi. Zato što sam ja čovek koji zna da voli i koji automatski biva voljen, razumeš? Ja sam onaj koji daje ljubav i automatski prima ljubav. E, skapiraš? Šta ti više plaši? E, izvini, molim te, hoću samo da se... Šta je? Alo, brate. Ma ne, ne, evo sam u autu u ovom izbegličkom centru sam. Ma neki migranti si izboli noževima, pa tu nešto sad... To si rekao i prošle srede. Dobro, da ne moraš toliko da pucaš. Jesi čuo? Ovo je bio Colt. A za tebe, Mili, kamata je 50%. Kako bre kamata na tebe? Dobro, čujem. Znam, ja si ih čujem. Ovo je bio Uzi. Doviđenja. I ako se ne vidimo, čujemo se. Kume, bre. Kaži, kume. Ona je žena koja zna šta hoće, razumeš? I njoj čovjek kao ti nije potrebno. Razumeš? Nije potrebno. Zabole me ništa svoje oči, nemoći. Ajde bre, kreteni! Ajde bre, više! Ajde! Izvini što navijaš i gledaš u teletekst. Dobro. Ček, polako. Nemoj. Polako, Paune, čuti. Ajde. Za koga navijaš? Za brojke ili za slova? Ne, ložite. Paune, čuti. Ti si u ovom trenutku dužan 2000 evra, tako? Ha? Jebe, je li to lova za koju se gubi glava? Ha? Je znaš nekog da je za 2000 evra izgubio glavu? Ja ću biti prvi u ratu majke. Ne seri bre, molim te. Pa ti kao, ne smijem da puknem. Ako pukneš, evo te sešće. Sva trojica zajedno, smislit ćemo nešto. Ti, ja! Paune, šta ti kažeš na to, a? A malo pre sam bio parazit koji ne služuje svoju ženu, sad kume pomaže, a? Zebao sam se, bre, budala, obječete. Ti je normalno, uvek se tako zebao, ti je normalno. 40 godina sam. Ti se sad zajebavaš? Ja tebe ne prepoznajem, brate. Ma ne znam ja ništa. Ajde, posle 40 godina, evo ovde. Pule ti i ja sam znam 40 godina. Ajde, kaži ti meni. Meni kaži. Pogledaj u oči. Kaži mi kum. Hoćeš ti meni da pomogneš sad kad mi je teško ili nećeš? Ajde, čuj.
Čekaj. Si dobro? E, pogrešno sam parkiran, ajde bre, upadajte. Čekaj bre, stani. Dođu vam se. Okej. A? Hoćeš pivo? Paune. Okreći kola. Ne mogu čoveče, stvarno me boli kurac. Da kaulo la para. Gdje di je? Sabr. Ohege. Berta nkazam. Na ma vode vnk. Ta zade krca krma, krče zema šuma uma. Tkum baht habrkaje. Tkum baht habrkaje. Mala di zwan na hitz khair vnelid. Ma pa di zwan ki hitz čišej vnelid. Na, aslan, na. Raša bija pa i da me ka. Kade pa i da krn bija. Las de klas. Sorry, you were saying? A, ništa. Onaj, nothing. Nothing. Samo si smrad, smrade. Šta je? X batice! X batice! X bratice! Znao sam, bre! Doktor sam, plače pičke i dobio, ti nema šanse da dobiješ. Zašto, bre? Zašto si smrad? E, to je realno, bre. Jeli, na čemu ste vas dvojica danas? Nije to danas. Šta nije danas? To da si ti smrad. Toliko ti teško pada što dobijam da si rešio da me vrećeš, a? Nema to veze s kladionicom. Nego s čime veze? Znaš ti dobro s čime veze? Ne znam, brate. Znaš, znaš. Ne znam, Paone, ajde reci jebote s čim ima veze, ajde. S protezom. Čika Mićinom protezom. Ti misliš kao ja ne znam što ste se meni smijali. Uvek posle fudbala kad smo pili vodu. Meni godinama trebalo saznam šta je to tako smešno dok ja pijem vodu, onda mi je kum rekao da sam ja pio iz čaše u kojoj tvoj ćale držao protezu. Lepo, lepo, nema šta. Ja to nikad ne bi uradio svom ortaku, ali nikad. Jao, Pixi, Pixi. Jao, Pixi, koja si ti pička. Nije. Koja si ti pička. Brate, naduo sam se pa mi izletalo je. Jel što da radim? Mislio sam da mogu da imam minimum poverenja u tebe. Ej, ej. Neke stvari ne mogu da se zaborave. Čekaj. Mislim, neke stvari stvarno ne mogu se zaborave. Evo ja, na primjer. Ja nikad neću zaboraviti Pixijev izraz lica. Dok je pio vodu iz čaše u kojoj pokojni ćale držao protezu. On je pio vodu iz te čaše. A mislio je da ti piješ. Je, znaš kako sam ja to zvao? Dvostruka igra. Kakva je bila voda, kume? Sve jedno si smrad. Veliku istinu da nam ispričaš James Bond, a? Da znaš da imam, vidi, najveći.
ali najveći smrad u životu sam ispao prema rođenom ćalitu. Sad vezi ima Čika Mića s njim. Šta pričamo? Je znaš onu lovu što sam tražio od tebe, ali Suzana nije htjela ti da? Jer ja što ste meni rekao za ljudi, čeo ste njima dao par, no? Pixi, Pixi, pusti ti njega. Ne više, skini mi se ti. Služi, jeli, Pixi, a znaš onog tvog ortaka što smo ga jurili, a bio van grada? A bio van grada, što? Pa da, bio je, da. Pa šta? Pa što pominješ? Pa pomin, zato što našao sam lovu, našao sam i lekove. Ali nisam ih kupio. Šta pričaš? Uzeo sam lovu, krenuo sam da kupim lekove. I usput sam svratio do kladionice. Da odigram single, da obrnem. Prodao me fulom. Tako da je moj otac umro u najgorim mukama, zato što je mene prodao fulom. Ja ni tad nisam slušao šta mi kaže. Ne igraj na Engleze, to su budale. Ti si zajebo rođenog ćaleta. Šta ćeš ti kažemo kako je to okej, okay, kako bi on i onako umreo, to ćeš ti kažemo? Ne. Muči me to danima. Pa kakve to veze ima s nama dvojicom? Htio sam to da podelim s vama dvojicom. Da podeliš samo, brate, neko od nas dvojice liči na popa, brate. Za to valjda služi prijatelj. Ne, ne, ne. Ti si zao. Da, da, meni je godinama trebalo saznam. Šta je to što natera čoveka da stavi ćalet u čašu za protezu? Eba, to je zlo. To je čisto, nepatvoreno zlo. Dva, tri! Bravo, Pixi! Jao! Testisi će ostati na mestu, a? Oj! Znao sam, bre! Čovječ, ja nema šansi. Mi znamo, su duši, ja. Nema šansi. Kuzma, jao, šutnut će me ko kantu, će me šutnuti, ja. Oće, kume, realne priče. Možda i neće. Ne, do duše, postoji jedan mali uslov koji bi morao da ispuniš i možda neće da te šutne. Kakav bre uslov? Oprost. A ti misliš da je ona od onih žena koja veruje ta da je ljudski grešiti, božanski praštiti, pa šta je s tobom? A ne ona tebi, nego ti njoj. Šta ja njima da oprosti majke ti? E, ti njoj oprosti što se tuca s Pixijem. I ona možda, ali možda, neće da te šutne. Što on to govori, kuma? E, alo bre, povuci reče, jesi ti normalan, šta pričaš to? Izvini, batice, naduo sam se pa mi izletelo. Kuma, jel to istina, kuma? Naravno da nije istina. Ejte, ljudi, nemojte da se zajebavate sa mnom, bre. Ma ko se bre zajebava, kume? Povuci, bre, reč, bre, Ej, šta je? Ćale umro od tvojim mukama zbog tebe. Pukao si na kladionici. I sad hoćeš nas dvojicu da zavadiš. Povuci reč. Da ti ovde sad ne bi jebao mater, jel ti jasno? Povlačim reč. E, tako. Kako povučeš reč, bre? Ne možeš to tako, bre! Paune, jebi ga, odluči se, jel hoćeš da povučem reč ili nećeš? Znači, lago si! Naravno da je lagao, kume, lago bre. Lago je, ladno, ladno. Ladno je lagao, bre, lagao. Lažeš, bre. Čekaj, sad lažeš. Sve lažeš? Sve lažeš. Ko pas laže. Ko pas lažeš? Što se ti onda nerviraš? To si pravo. Živi ti sa tvojim ludim mozgom. Bro, Pixi! Savremene tehnologije! Izađi iz mog auta. Paune. A, nemoj sad da pravimo dramu. Izađi iz mog auta odmah.
Javi se. Neću se javiti. Javi se, možda ga zovu ovi od ozdo, ne mu napraviš sranje. Suzana. Što je dobro ispala. Ne, ovi savremeni telefoni mogu svašta. Ovo sam gledao neku emisiju, ovo sa slikama, to su izmislili zbog nepismenih ljudi, znaš. Ko ne ume da čita, on vidi. Vidi da je to ta osoba. A to nije neka druga osoba, nego to je baš ta osoba. Ne znaš šta će to Pixiju? Pixi nije nepismen. Bule, Bule. Aj, molim te, daj nam po pivu. Molim te. E, ljubavi, evo da, u agenciji sam, da, da, uzimam te karte. Kad sleće avion? Dobro, a kad ćeš kući? Važi, ljubavi. Ej, Suzana, a... Šta ti kaže? Čeka da je se javi stranka, pa će mi reći kad će doći kući. Cimo te neko na fontele, čovječe. Što si se javio, jebate? Šta ima da se javim? Što me zovu ovi iz UNHCR-a? Šta ja njima ima da se javim, bre? Šta ti hoće sad mi objasniti? Alo? Trebalo bi da stignem za nekih sat vremena. Gde si ti? Pa na poslu, gdje je bio? A evo imamo u izbjegličku kapu, šta? Dobro. Dobro, začekaj. Ej, slušaj, ne mogu sad da pričam zato što... Izbole se neke bre izbjeglice ovdje na ženima, pa sad razdajem li to i imam haos. Do kada se ne poslu? Nemam pojma. Završavam oko 7 sati, pa... A dobro, bre, ajde, u redu, ajde. U redu, ajde, čujemo se oko 7 sati, ajde. Okej. Okay. Kako su neki ljudi uporni, evo te... Dobro, brate. Ti i ja smo završili svaki razgovor. No, znam, nego zvonio telefon. Zvonio je moj telefon. Zvonio je u mom audio prostoru. Bože mi se čuo. E, da, jesi saznala kad ćeš kući? Važi, radi samo, radi. Ajde, ja tebe, sunce, ade. Cok, cok, ade. I tako, eto. Au, ne. Ču da razgovaram. Alo, pa oni... Ču te ubijem, bre, pičko. Kako će da mi nekako? Ne. Ču, bre, da te ubijem. Pa, ne, kako će da se uluči te, bre, pičko. Jebo te, bre, zanimo da te... Alo, ne, da pičko. Uluči te, bre, pičko. Jebo te, bre. Nemoj da napuštaš, volaj se, idiote. Vidi kuda je, ej! Da mi!
si normalan, bre, budalo jedna. Nisi mogu da je zadržiš, bre, čoveče, razumi to. Nisi mogo. Nikako. Pixi, aj ćuti. Neću da ćuti, brate. Ne mogu više. Ne mogu više da ćutim. Ja ne znam, ja u stvari ne znam šta je problem ovde. A? Šta je problem, jer nikad ništa nije radio, nikad ništa nije završio, dobio sve. Sve. Najlepšu ženu, kola, stan, pare. Jedinu ženu koju sam volao. Znaš koliko sam ih imao, kume? Ćuti, Pixi. Ćuti. Otkad znam za sebe, bre, radim. Kad sam završio ovaj jebeni fakultet. Ja ne znam, bre, šta je dan, šta je noć. E pa ne možeš da imaš sve, brate. Ne možeš. Ne ti, kume. Ne možeš niko. Ne da niko tu dosku. Ako ti je lakše, kume, o takvim stvarima ne odlučujemo mi, nego one, mi se ništa ne pitamo. Oprosti ako možeš. Moram da im da uzmem ove pare, da vratim ovo i da... 3-3. Kako? Kraj utakmice. Ja? Je li opet ja? Ma ne ti. Svi. Nego je danas tvoj red. Tvoj pauno. Ja sam svoje već platio. Nije strašno kad prokockaš lovu koju ti je žena dala da pozajmiš ortaku. I nije strašno kad te mrzi da juriš kolegu za ćaleta od najboljeg druga. Nego je strašno kad upamtiš pogled izneverenog čoveka. Znam šta ste igrali. Znam i na čemu ste pukli, rekao mi Grigorije. Dobro. Ja sam igrao i ja sam pukao. Nas su prodali Englezi i mi smo prodali njega. E pa ne može. Ne može. Jer je to moj ćale. Te, pa što pre budalo, pa dobio si. Kako ćeš da vratiš dugove sad? Počeću da šljakam nešto. Ja! Žuklina! Dođi, ma! Dođi! Žuklina! It was in such towns as these that association football grew up. It was from such people as the Bolton folk that it received its encouragement and its support. And the game that grew and flourished among the people of England is now played in every country of the world.
sam namara. Sam ga je. Forme hada. A wal borake. Na nama wadabonaka. Naslana. Sabr. Kandahar. Jesi siguran da je to geografski pojam? Da nije neki restoran, bar ili možda klub za koji ja ne znam? Kandahar, ja. Ja sam ga upravo odvezao. Bilo je hitno. Hitno? Pa to nam je posao. Mislim, hitna pomoć. Evo. Doktor Milivo Dže Petrović. Milivo je Petrović, nego su oni to... To je nalog za put iz centrale. Iz centrale? Ja. Da nemaš slučajno neku kesu? Molim? Da nemaš slučajno neku kesu? Sabra. That was quick. What did you tell them? We're getting married. Oh, really? I assume that negotiations with the local mafia qualify you for negotiations with my father on the subject. His English is at the level of your Pashto, so I guess you'll understand each other. Look, I took care of my little sister. Now I need help. My visa expired, so I need to get married. Okay, then. But I'm a refugee too. Nobody's perfect. Šta, ja nisam bio nigde, a ti? Izbio u banci. Si popravio komp? Izdao na par. Hteo bih da potvrdim rezervaciju. Ne, u jednom smeru. Putuješ? U redu. Hvala, prijatno. A jel zna Keva? Javić, kad stigne. Drži ovo. Odnesi kod Grigorija sutra. Či primi pocepan. Kaži da si mi brat. Kaži da je čika Mića ostavio. A izvini što sam Saranu izmontirao na engleskom, jebi ga. Nije ni meni lako i meni je bio ćale, ali... Njemu je ceo život bio bitan samo fudbal, ja sam mu bio nebitan i onda... Taj ti nisi baš bio brat.
Znam. Šta ćeš s bajkom? Popravi kompjuter. Password ti u kompjuteru. Vozi bajs. Nađi ribu. Nemoj da pušiš. Nemoj stalno da drkaš taj telefon. I nikad, ali nikad, nemoj da ideš gradom sa konopcem umjesto kajša. I Keva će se radovati. Ajde. A? Nisam nigde bio. Što se ne javljaš na telefon? Šetao sam Žaklinu, pa nisam mogao da... Molim? Bio si u kladionici. Nisam, Ljubavi, ti znaš da ja to više ne radim. Pa ni manje. Što radiš tom bilaru? Vuče cugo dozdo, pa sam... Molim? Paune, to ti je mantija za sreću. Opet baješ, Paune. Opet baješ, znam. Pa ja imam Ljubavi, tebe mi Ljubavi. Molim, dete nam zna sve rezultate FIFA zbog tebe, čoveče. Vidi, vidi što Jacky zna. Šta? Manchester United, Chelsea. Liverpool Leeds. Vidiš? Jel vidiš, čoveče? Pa koliko puta treba da ti kažem? Trimuno za veskim. Ti šta laješ gluposti, Anja? Nema šanse. Pa 100 puta sam ti rekla. Ne igraj
na Engleze.